Vi ste mlad čovjek koji na savremen način gleda i na život i na biznis. Šta vi očekujete u ovom trenutku? Država jeste u složenoj situaciji, ali poljoprivreda je poljoprivreda. Bez vas nema hrane. Pa ja mislim da su ljudi sad vidjeli da bez seljaki uvijek izgora u zemlju na, što kažemo, na noge i da ljudi ne budu gladni. Mora neka politika prema seljaku mora se menjati. Mora se stabilizuje taj otkup, to da ljudi mogu da proizvedu, mogu, ali taj otkup od njih, to je da se otkupi sve od njih što proizvedu, kao što sam rekao, marketi veliki da otkupe, i onda nije problem, svako će onda da radi. Vi imate kvalitetno brašno, jer magacin pun, ranije ste brže to ekspedovali i davali. Pa sad imamo u magacinu, rekao vam, 2 nedelje, malte ne nismo imali ništa, znamo ono sve što se proizvede od mišla. Sad je već upunjeno sve, tako da radimo u normali, što kažem. Normalno. Da. Recite mi, što se tiče sveukupno atmosfere, šta vi vidite kao jedini način da se sad u ovom trenutku pomogne, pogura? Pa mora da se pogura poljoprivredni proizvođači. Mora da im se pomogne, pogotovo oko preradi mleka. Ljudi imaju veliki problem sad za plasman mleka, za pogotovo i ovi što rade kućne mlekarice, što proizvode sir, kaškavalj. Ljudi odlično prepoznaju taj kvalitet. Sad došla situacija da ne može da proda svoj proizvod. I ne samo mleko i mlečni proizvod, ima tu što se prodaje, što srpsko selo proizvodi. Da ne pričamo generalno samo za Pirot, uopšte za svi. Šta ćemo s pirotskim jagnjetom da radimo? Nedimović je navodno obećao da će se otkupljivati. Ha, ja mislim da se ljudi treba organizuju to i da si polako ko gde traže. Evo, meni su tražili iz Leskovac pojedine firme, veliki lanci, oni pitaju za jagnjci, pa tu ćemo nešto da spojimo, koliko mogu da pomognem. Pomognuću, a sad za dalje ne znam. Nakupci dolaze. Nakupci dolaze, ali znate kako, to je sve išlo u restorani. Ma da, ali oni obaraju cenu, koliko čujem ja. Pa, to je sad problem, ja vidim da je 300 dinara, čujem da je jagnje sad. Baš sam juči noć se zvao drugara da vidim, da proverim, kada je 300 dinara, šta je to 300 dinara za jagnje, ništa. Vi od sutra prekste počinjete da radite sirovine, imate dovoljno, razmišljate... Da, radimo normalno. Od ponedjeljak postavljamo mi sa radom, imamo sirovine, prerađujemo i to je to. Evo da... Ljudi da se ne plaši, brašna ima sad i kvasac, tako da nije problem. Ajde da vas malo reklamiramo, šta imate od brašna, ako hoćete kažete i cene, neka narod zna da dođe. Brašno imamo tip 400, ekstra belo, tip 400, tip 500, to je isto belo brašno, i tip 850 za, ljudi kažu crno, malo se, to je polu belo brašno za polu beli hleb. Tip 850. Dosta ga ljudi u zadnje vreme uzimaju koji imaju problema sa raznorazne bolesti. Dobro, Nebojša, hvala vam lepo, pa neka da Bog da se tamo oko 1. maja vidimo, da ubijemo jednu domaću životinju. Jeste čuli da ubijemo jednu domaću životinju? Pa, slušajte, nama zgodno gde u Krupac, mi imamo reku odmah ispod planine iznad, pa i ako bude vanredna situacija, mi se nekako snađemo. Daj Bože da bude što pre. Hvala vam lepo, sve najbolje.